Pre par godina nameravao sam da snimim jedan film sa ljudima koji su imali kontakt sa NLO. Preko interneta sam ih tražio i naravno ispostavilo se da ih je dosta. Pa ipak u masi svih tih besmislica ja sam uspio da pronađem 14 ljudi koji su me uverili da su potpuno prisebni i zdrave pameti. Zdravo, ja sam Emily Venser. Ja sam Tioma, Tjomica. Hilde Jansson iz Norveške. Nick Scott, dolazim iz Detroita, inače sam i muzičar. Idem na jogu, na hatha jogu. Programer sam, inače radim kompjuterske igrice. Ja sam radio Spec Ops. O mom poslu baš nemam ništa zanimljivo da vam kažem. Mislim da je važno da vam kažem u čemu je tajna Vasione. Znate u čemu je tajna Vasione? Ja sam imala kontakt sa vanzemaljskom civilizacijom. Get ready for the world where there's no such thing as equality. Jel mogu da vam pustim neku našu muziku sad? Ne znam što sam počeo da vam pričam. Ne. A? A jeste li gledali film Avatar? Da pređem na stvar. Susret. To sam krenuo da vam pričam. Ne mogu da objasnim, ali to je kao kad radiš heroin i onda... Vi kapirate u kako sam ja sad u poziciji. Da meni neko kaže za sreo sam na zemaljcima, šta bi pomislio? Nisam lud, eto. Ne bih rekao da sam lud, da sam sa nekim. Ja sam se sreo s tim i to je promenilo čitav moj život. Rekao bih da sam normalan za sebe. I sada je na vama da ćete vi da mi verujete ili ne.